Iznad naših krajeva jača uticaj anticiklona sa severa kontinenta. U većini mesta biće suvo, tek ponegde je moguća slaba kiša. Danas prohladno u Srbiji, najviša dnevna temperatura do 18 stepeni. Sutra u većini mesta suvo, u popodnevnim i večernjim satima na jugu zemlje moguća je slaba kiša. U utorak i sredu ujutru očekuje se slab mraz i magla ponegde, tokom dana pretežno sunčano vreme. U većem delu naše zemlje umereno do potpuno oblačno, prohladno i suvo. Na jugu Srbije u popodnevnim satima očekuju se duži sunčani intervali uz slab vetar promenjivog pravca. Najviša dnevna temperatura od 13 do 18 stepeni.